krenemo u svere dom banaske kafane, a novaca kao pleve kad se vrše žito. Šaran je iz ovaj Belog Blata. Znači pripremamo 2,5 kg ovaj očišćene ribe isrskane u kocke da bi svi dobili jednako i ovaj stavljamo nekih 200 do 300 g mlečac. Mlečac je inače jedno od vezivnih sredstava, znači to je ovo. To je mlečac je od mužjaka, a od ženke je inače ikra. Ikra ovaj zna da ne smije da se stavi odmah zajedno za kuvanje, zato što ovaj, ikra zna da se skuva da padne dole i zna kotlić da zagori. Mleče se raspadne i raskuva se i daje gustoću čorbi i čorba u toj situaciji ne srcuje. Glave koje ne koriste ničemu, ovaj, trenutno za restoransku upotrebu, one se koriste kao fond, znači kuva se od njih fond, koji smo mi već unaprijed skuvali i ovaj fond se stavlja zajedno sa ribom i sve, znači sve iz početka kuvanja ide sve zajedno. Inače se neka riblja čorba kuvala sat i 15 minuta na takmičenjima, pa se onda smanjila na 45 minuta, a sad to ide negdje varira, zavisi od ovaj mesta gde se kuva, da li je više ruralna sredina ili je negdje gde je grad. Gde je grad, sasvim je logično da to ide, mora biti brzo, a tamo gde je laganica, tu, znači kreneš ujutru u 8 da bi bilo gotovo u 1. Ima sistem nekih ljudi koji su nekada kuvali, koji kažu treba sipati vode tako da kad staviš dlan, da voda bude ravno sa dlanom. To je neki vrsta pravog paprikaša, apatinskog ili somborskog ili te stvari. Kod nas ide nešto drugo, čorba je nešto sasvim drugčije od tog paprikaša i mi ćemo ovdje staviti ovaj malo više tečnosti. Uglavnom oni idu 1:1, znači na kilogram ribe, kilogram vode, litar vode, a ovaj ja idem 1,5 na kilogram. Znači da ovdje ćemo sad staviti 4 litre tečnosti na 2,5 kilograma ribe. Na ovu količinu ćemo staviti ovaj 0,5 do 1 ovaj, decilitar kuvanog paradajza. Sve zavisi, ako je domaći paradajz, kao što je sad ovaj što ja imam ovdje, koji ću ovaj koristiti, koju kiselinu ima, jačinu. Znači nikad staviti paradajz pre nego što je, probamo kakav je, da li je stavljeno šećera u njega, da li je zeleniji, da li je ovako. E, to ovako izgleda. Kažu ljudi, kaže, paradajz je dobar ako nema puno secovanja, što je laž. Nije strašno. Svi i dobri sastojci paradajza se nalazi baš u ovoj tečnosti. Ovo je čista celuloza, znači nema ništa. To je prerađeno i tu nema ništa. To je daje samo neku vrstu gustine, a svi vitamini su u ovom delu. Znači, ako nismo ukuvali paradajz mnogo i imamo toliko vode, ne treba tu vodu baciti pa staviti samo, jer onda nismo dobili ništa. Izgubili smo faktički sve vitamine koje se sastoji paradajz su u ovoj vodi. Ništa ovdje. Ovdje je čista celuloza, tako da ovaj, to treba da znaju, da ne rade ljudi pogrešno. Znači, uvijek se paradajz... Evo ga. To je to. Znači, ništa više. Ja ovdje imam jednu vrstu kotlića koji sam ja ovaj sam ovaj pravio što se tiče samih ležajeva, pa onda tako da ja uopšte ne koristim varijaču za kuvanje, nego sve ovako se izmeša, vidite ovako. Znači pustite, onda samo malo ga zadržite i sva ta masa odradi svoj deo posla. I sad ćemo sačekati nekih 10 minuta da ta kiselina uđe u ribu, da bi riba ostala cela, da svako parče bude celo, da se naraspadne prilikom sipanja u tanjire, da svaki taj deo bude ceo.
Sad ste nam ovdje otkrili čitav niz izuma, jeste vi to patentirali? ne. Ja ništa do sada nisam sakrio, niti samo što ljudi misle da, baš zbog toga što sam postigao dosta rezultata u kuvanju ribi, ščorbi i paprikaša, svi misle da ja hoću da ih prevarim. A ja uvijek pričam istinu otvoreno i onda uvijek nešto dodaju i nešto počinju da izmišljaju, što sam malo pre rekao, izmišljaju hladnu vodu, a neće da rade onako jer misle da sam ih podvalio ili nešto sasvim pogrešno rekao. Da, ovo je mobilna pušnica. Samo reč kaže mobilna, možemo je gepekovati i nositi gdje mi želimo. Tako da, evo točkovi. Da, ima točkove. Jedino što nema auspuh i retrovizor, onda bi mogli da je registrujemo. Ovako još uvijek moramo da je stavljamo u gepek. Ona se sastoji iz tri dela. Iz ložišta. Imamo tu ložište gdje dimimo, stvari gdje ložimo vatru, pravimo dim koji prolazi kroz ove rupe, kroz ove rešetke i liže ribu i na ove rupe gore i bočno taj dim izlazi napolje. I to je poenta. Glavna stvar u svemu ovome je da dim liže ribu izlazi napolje, da ne stoji, da ne hvata kondenz i da se riba ne predimi. Bili smo i do Belog Blata, vidjeli ste nas tamo, je li tako? Bili smo tu više puta na salašu. Spremamo se da idemo dalje s njom. Ona je tek u fazi ispitivanja, ali radi besprekorno za sad. Nakon pušnice dolazimo do predjela, na primjer. Danas će biti za predjelo pašteta od rečne ribe, od bele rečne ribe i sardine marinirane, znači od rečne ribe. Tu imamo deveriku koja dominira, imamo još neke vrste belih riba, ali dominantna je deverika koja je prethodno dimljena u pušnici, blago odimljena, pre toga je držana u soli. Preko noći, znači usolili smo ribu pa smo je blago odimili u pušnici. Zatim smo je filetirali i nakon toga pakujemo je u tegle. Dodajemo limun, dodajemo biberu, zrnu, lovorov list, nalivamo je suncokretovim uljem i stavljamo u rernu pećnicu, ko šta ima, može smederevac, slobodno, 10 do 12 sati na 100 stepeni da se lagano krčka. Na kraju ostavimo da se postepeno hladi, zatvaramo tegle i sačekamo da se postepeno ohladi. Znači kad se ohladi možemo već da koristimo ovakvu jednu sardinu. To je sardina od rečne ribe koja se po meni nimalo ne razlikuje od morske ribe osim po ukusu. I po meni ova sardina bolja, jer znamo šta jedemo i šta smo upecali. Koliko je prošlo minuta? Evo recimo sad je prošlo nekih 19 minuta. Riba je počela da se polako diže. Znači ona je sad već kuvana. Tu smo među vremenu na 2,5 kg ribe dodali 2,5 kašike aleve paprike slatke. I dodali smo 2 kašike luka. Znači luka u prahu. Evo recimo sad možemo pogledati da je to pače ribe. Evo ga, pogledajte, vidite, znači celo pače i to tako ide na tanjire. Znači seče se skoro na milimetar. Strugarska mera, odnosno mašinska mera. Da bi ovdje moglo da pre svega se usoli i onda ovdje kroz ove zareze prodire ulje, vrelo i praktično prži i kosti i da može da se jede riba bela bez problema. Poznato je da ona ima dosta kostiju, ali na ovaj način kad se spremi, na ovaj alaski način, može da se jede riba od glave do repa. Slobodno, sa kostima. U tom je stvari, to je glavna poenta.
Očistio sam, pa sad kad bi recimo odatle, od Novog Sada recimo pa do Subotice pokačili vagon za vagonom, znači bukvalno smislu reći vagon koji vuče lokomotiva, mislim da bi bilo malo vagona koliko sam ja ribe očistio za ovu svoju karijeru. Znači ovaj, nekada je ribnjak ovaj, u Putovku koji nažalost sad ne radi u DTD ribarstvu proizvodio 34 vagona koje sam ja znao da očistim za godin dana. Znači, to je samo 34 vagona, pa pomnožimo sa metar, pa 37 godina, recimo to su neke velike, velike cifre. Imao sam nekada takmičenja u čišćenju ribe. 36 sekunde mi je trebalo da očistim šarana od 2 kg, da ga isečem, da stavim u kesu. Bio sam prvak nekadašnje Jugoslavije. Sve je usput.